čovjek na glavu. Momci, slušaj sve što pričaš. Ja prvo stavim ovo na ruku. Znaš, od napreda ovo sve. Ovdje nešto nije dobro. Poprište sve što nije ovako. Nije ovako bilo malo pre. Što je sve kod mene naopako? Ajde, reci nam ime. Deše, Boško. Boško, Boško. Boško skače, Boško skače. Boško, otkud ti ovdje? Kako si čuo za nas? Moje ideje. Ovo je ne govorio, ovaj ti mali. Samo preskakaj. Šta ti je rekao? Ajde samo da vidiš. Idemo na ručak, pađi. Ručak mi obećao. Obećao i nama. I nama je. Ručak, idemo nešto da vidiš kao moći spremaju neko jelo. Brzo i ludo. Mi je došli nigde pa pika. Vas kude, je tako. Koliko brzo će da pobegne? Zajdre, kada je super. Šta misliš kako će da bude? Šta ti je rekao? Malo prije on skakao. A? A? Repaš ću ga. Neće stići. Tu su ovako pomoći su otvrli dalje, on je dao više para. Ajmo. Amo, para da li si kvalitet. Ne, ne, to nego, on je platio temu to što.
Počkaj, a? Vidio. Kako je bio? Odmah. Tebi. Ljudi, ovo strašno. Ovo je strašno. Ali na pozitivan način strašno, jo. Šta? Pa si brz je. Strašno, ljudi, ovo je. Prvo vidim.